braća Strumica. Klub Avatar, da li može malo svetlo da ga pojačate, samo da stiknem jedno selfie i povtorno izgasati. Ova selfie je budima kaj mene na Instagram da znaju. Da li je pene večer da snima zajedno? Evo, ja se uključim video da snima, a vi je pene. Ajde сега да ве слушам. Sve što sada i da sam sreća, se mirna duša i viško poveke. Što meni? Neko da me čeka, ne samo prazne sobe, kada si ti kaži mi. Život hoće da me staviš unutra sretna, treba sebe koga sam ja, a bez njega život nema. Život hoće kako neka, dok su te